jednu emisiju Praktična žena, jer mi sve to jesmo htele, ne htele biti, baš kao i naši dragi muškarci. Jeste li praktični? Vas nekolicina koji ste tu? Jeste, kako kad? Od čega zavisi, ne znam, ali dobro. Raspoloženja. Lep odgovor. Pravit ćemo nešto lepo danas u kuhinji, družit ćemo se, ma kao i uvek, bit ćemo raspoloženi. To je valjda najpotrebnije u današnje vreme. I evo, ovde je sve spremno, oprala ruke pre samog snimanja majke mi, časna pionirska. Pravit ćemo nešto stvarno dobro, a to je... Ja inače volim da pravim neke neobične stvari, malo egzotičnije, koje nisu prosto tipične na našim prostorima, da bismo naučili nešto drugačije i novo. Ali, birajući recepte, dođu do ovog i onda mi tako proradio stomak i zakrčao i ogladnela sam i shvatila sam, daj nešto naše, nešto što će sigurno svi voleti. To su zapečene palačinke sa odličnim punjenjem od ove... piletine, možete i čuretinu ili neko drugo meso, kukuruz, malo pavlakice, malo peršuna i svega ostalog i bit će preko kačkavalj pa se rastegne, pa može li? Može. Za početak, palačinke. Neko kaže i palačinke, zavisi u kom kraju naše lepe zemlje živimo. E sada, svako ima svoj recept za palačinke i ako vam je odličan, menjati ga nemojte. Ako niste došli do nekog koji vam baš odgovara, evo probajte ovaj ovde, jer je on taman u stvari po merama koliko nam je potrebno da napravimo upravo ovu jednu tepsiju sa 9 palačinki. Tako da, kako vam volja. Eto, možete da upotrebite ove, možete da pravite po svom. U svakom slučaju, ovde su mere, kao što sam rekla, tačne. Jaja za početak, stavit ću unutra cela 3 jajeta. Pre nego što krenem da mutim, pa i mogu nakon što izmutim. Reći ću vam nešto zanimljivo o jajima. Znate što je zanimljivo? Kad sam bila mala, uvek sam, obožavala sam ovu pesmu, ja sam tražila mamu kad muti jaja da mi da, da sama sebi pevam Nadalina muti jaja. I evo dočekala sam da na televiziji to radim. Tako, kad ste deca, želje su vam lepe i skromne. Nažalost, malo poludimo kasnije. E, kad sam umutila jaja, dodat ću i ostalo, ali pre toga reći ću ono što sam htela upravo o jajima. Nije loše da znate, jer ja sam imala drugačije mišljenje, prepostavljam i mnogi od vas o jajima. Kad god, ako kupim neka jaja, jedno dođem kući i kažem, razbijem pa pravim dal kajganu ili šta god drugo, žuvanca, žuta, onako intenzivno žuta, ovo je dobro jaje. Jel to i vi mislite isto? A ako su ona bledunjava, ništa, onako limun žuto, a ovo je nešto bez veze. Da, tako je. Da, svi to misle. I ja sam mislila do nedavno, dok ne otkrih, da to uopšte nema veze sa kvalitetom jaja, nego sa tim šta nam koke jedu. I od toga dobijemo koliko su žuta. Sad će neko reći, ma da to smo i mislili kao kvalitet, ali i pšenica i kukuru su kvalitetni, jel tako? E, ali ako koke jedu pšenicu samo, imaće ovakva jaja, bledo žuta. Znači, zdrava su i tekako, samo su zbog toga ovako bledo žuta. A ako nam koke jedu više kukuruz ili biljku lucerku, pošto unutra ima mnogo karotena, od čega i šargarepa onako intenzivna, boja je ona narandžasta, e onda će biti ovako tamna, žuto-narandžasta. Tako da znate, evo moja mama bi prva trebala ovo isto da čuje, pošto ona mi uporno govori, kad ja kupim neka organska jaja koja budu ovako bledunjeva, ta tvoja organska, to ti ništa ne valja, samo te varaju, vidi kakva su nikakva, a vidi ovako ja kupim, pa reče neki market, neki lanac, vidi ova žuta. Izgleda nema veze, eto. Nešto smo saznali, zanimljivo, nadam se.
ako jedu miks, onda vam budu osrednja. Znači, mešala koka. Malo vamo, malo tamo. Dakle, stala sam kod mučenja. 3 cela jajeta za palačinke, dodat ćemo unutra 50 ml ulja i 350 ml mleka. Neko stavlja kiselu vodu, neko običnu, neko pola-pola, kako vam volja. Ovako sigurno budu dobre palačinke. Zatim dodajemo 200 g brašna. Ako želite, vi možete da koristite i neko drugo. Sad sastavljam ovo obično belo brašno. Možete da mešate. Raženo, zajedno sa bijelim, kako hoćete. To je sad na vama. I vrlo malo soli. Sad, ukoliko pravite palačinke koje ćete kasnije jesti i mazati, onako sa šećerom, možete da dodate i kašiku šećera, a pošto ovde stavljam u ovoj slanoj varijanti da se zapeku, onda neću dodavati unutra šećer. To smo, kao što sam rekla, umutili i ova smesa nam je spremna. Ukoliko živjeli, nemate vremena da pečete odmah, a napravili ste smesu, slobodno stavite u frižider i ona može kasnije da se koristi bez problema. Sada neću da pečem palačinke, mislim da svi to stvarno znamo, ispekla sam ih unapred. Stavite malo ulja, razmažete, kad se zagreje tiganj, okrenete, ko zna da baca, neka baca, ko ne zna, nemojte da lepite plafon na plafon, dakle, po svom, kako ste navikli. Sad, pleh koji imate, da li vatrostalni, da li obični pleh, kakav god imate, samo gledajte, ne treba vam baš onaj najveći za ovoliku porciju, ali opet proizvoljno. Samo izgusnite onako, jer kad izgusnete na kraju, onda se one svoje sir od ozgo lepo rastopi i ona budu bolje. Nego kad su odvojene, onda budu suvljene, kako sa svih strana se zapeku, pa nije to to. Punjenje za naše palačinke je sledeće. 3 filea pileća možete da skuvate, možete da isečete i da na kockice onako propržite blago. Kako više volite, ili ako gledate zdraviju varijantu, svakako ćete onda da kuvate. Nije zgoreg nijako, nije loše u stvari ako propržite, potpuno je svejedno kako vam volja. Možete čuretinu. Isflekala sam se. Pa vi Micu uvek primetite kad ja baš pantalone isflekam. Mica oštro oko ima. Samo dobacuje do ozgo, vi to ne čujete. Isflekala si se. Jesam, Mico, šta ću sad? Ništa, možda da niste rekli, možda ljudi ne bi videli. A ću sad ovako da hodam. To mi kriv kad ne stavljam kecelju, e? Kad hoću na televiziji da budem lepa, ko mi kriv? Ljudi kažu, veži kosu. A ja hoću i da se našminkam i da pustim kosu i da imam maramče i da ovako osetljive pantalone. To mi treba onda. Tako. Dakle, piletina. Stavljam 3 filea. Ja sam skuvala, kao što sam rekla, možete i da propržite ili čuretinu. Pa možete i mleveno meso, što da ne. Ajde, meni sa piletinom bolje. E, onda unutra dodajem... Odmah ću staviti malo soli preko mesa, jer tokom kuvanja nisam stavljala. A ako pržite, obavezno stavite dok se prži, bude lepše. Unutra ću dodati i kukuruz. 150 g kuvanog kukuruza. Možete uzeti one iz konzerve, a možete da uzmete i iz... Uglavnom ja imam u zamrzivaču uvek kesice smrznutog kukuruza i skuvaju se zaista baš brzo. Tako da možete i to. Ne bih li imam ovde negdje štapiće, one kineske... Da vam pokažem nešto što planiram u skorije vreme da radim. Da vidim gde bi mogli da budu. A nemam, imam samo ove obične roštiljske. To baš i ne mogu da pokažem. Mislim da sam jednom i pokazivala, ali šta fali. Pošto sada ide, mislim, uskoro će doći lepo vreme i proleće, pa ćemo svi, joj, ću da smršam i tako dalje. E, pošto ja volim uveče da grickam, strašno volim grickalice, što nije dobro, onda kad hoću da smršam, ubacim, pa nije kukuruz baš sad naj, u smislu dijetalniji, ali je bolje od grickalica sigurno, pa skuvam fino i onda ovako štapićima, onim kineskim, jedan po jedan, dogledam film. I to traje, i traje, i traje.
ne pojedete sve odjednom, zato što dok vi uhvatite štapićem, dok stavite usta, dok mozgo stigne, da ste vi tu nešto popunili u stomaku. I to je, recimo, jedan od načina kako uspem tih nekoliko kilograma preleto da skinem. Ako vam zatreba, eto ideje. Možete i one druge, igrašak, možete i onu šargarepu sitno seckano da skuvate. I sve tako, samo štapićem, jedan po jedan, ceo film odgledate i još niste pojeli do kraja. A grickalice biste već uhuhu uveliko. Da se vratim ja na naše palačinke. Dakle, stavila sam kukuruz kuvani, 150 grama. Ako imate vi tako neki savjet, slobodno nam pišite. Rado ćemo sve to ovdje da ispričamo ili vas da ugostimo. Na Instagram profil Praktična žena ili na Facebook stranicu Inbox. Stavljam dalje krem sir. Ovdje imam 150 grama krem sira. I dodat ću unutra malo bibera i malo peršuna. Tako, seckano sitnog. Malo bibera, ako stavite više, ako volite više, ja volim. I sve to lepo promješamo. Dodat ćemo eventualno još malo ovog cherry paradajza, ako imate. Pošto on je normalno voden kao i svaki paradajz, nemojte ga staviti previše. Već evo ovako, na neke četvrtinice možete da ga isečete i stavite nekoliko komada, nemojte preterivati upravo zbog ovog što sam rekla, da nam ne bi sva ova smesa bila kasnije suviše vodena. E, to je punjenje. U stvari ovo može biti vrlo zgodno kao jedna dobra salata. Je li tako? Možete samo ovo da jedete. A, još malo da popunimo ovo sve tu, pa da imamo šta da skidemo pre leto još više. Zato ćemo puniti palačinke. E, šta sad radimo? Palačinke koje su nam gotove, ispržene, prvo ću namazati, a to možda i ne moramo. Neću mazati. Iznutra, kad već imamo ovdje unutra, Pavla, ovaj krem sir. Dakle, stavljam na sredinu jednu dobru kašiku, tako da budu lepo napunjene, ove salate. Pileće zatvorimo i napravimo ovako male poklončiće, četvrtaste, i ovako sada ređemo u pleh. Jedan po jedan i sad ćete vidjeti, baš ću dobiti 9 komada. Ovdje ja sam napravila palačinke da imate vi kasnije da jedete još ovako slatke neke, pa sam zato malo više. Ali evo nam paketića spremnih da idu još malo u rernu da se zapeku. Rekoh ja 9, ali sam uzela manji pleh sada, tako da ću ovdje stati samo 6. Ostatak ću da dopečem kasnije. Može da sam stavljala manje unutra, sam i mogla 9. Ali ovdje je, opa, bogato sve. E, tako. I još jedan. I taman će mi ostati, evo, za još 2, kao što sam rekla. Dakle, taman 9 punjenja u stvari ovdje imate. Dakle, ili ih malo zgusnite ili uzmite veći pleh. E sad, kad smo to napravili, uzet ćemo opet krem sir. 100 do 200 grama. Koliko vam ostalo, toliko samo premažite preko da budu lepi, sočni. Evo ga. I onda na kraju odozgo stavljamo kačkavalj, listiće, ili secite ili narendajte, i to možete. Kako god vam više odgovara. Ako ste kupili u komadu kačkavalja, onda ga samo narendajte. I pošto ovdje sve gotovo, i palačinke ispečene, i ova piletina iznutra, i kukuruz, dakle sve je gotovo termički obrađeno, bukvalno treba da stavimo u rernu da se zapeče, tek toliko da se kačkavalj istopi i da to onako se malo sve sjedini unutra. Stavite na nekih 150 do 200 stepeni. 10 minuta, ne treba više. I ako vam ne padne, dobit ćete wow, ovo.
Znaš da probaš? Slobodno. E, tako. Sada da vidimo. Nam se dopada do sada kako izgleda. Da. Slobodno. Ava, može? Voliš palačinke inače? Obožavam, a moram da kažem da ovo izgleda predivno. Jel da? Da. Sad ćeš da nam kažeš. Uf, kako ovako dobro kad se razlači sve. Inače, ne sumnjam u tebe. A ne? Da. Pa dobro, čekaj, prvo da probam. Savršeno. Savršeno. Izvoli. Čekaj, čekaj, čekaj. Nije vruće, možeš i tu. Možemo ovdje. Može. Hvala. Izvoli. Ja ću da stavim jedan još da pokažemo presek na drugom tanjiru. A ti probaj. Evo ga, još jedna upsala. Ko? Pogledajte kako se ovo, razloči sve. I iznutra ovako, evo ga, šta sve ima i kako to izgleda. Ovaj krem sir se isto ispod istopio, sve zajedno. Šta kažeš? Prevazišla si sebe. Kad nadali nam uči jaja, zavuši tame svima. Baš mi je drago. Gurmansko jelo i vrlo je, vrlo ukusno. Vrlo ukusno. Dođi moja, ti je ovde. Sedi i uživaj. Tako. Da si moja,